Od uvek sam volela da analiziram svet oko sebe. Kao da mi je to bio nekakav vid zabave. Zakačila bih se za neku misao i od nje napravila esej. Ljudi su mi bili posebno interesantni, kao da sam uspevala da vidim suštinu, prekrivenu svim slavima manira, lažnih osmeha, dobrih namera na površini. Kaže da su oči ogledalo duše. Ja zaista verujem u to. Ako se dovoljno dobro zagledamo, vidjet ćemo nečiju suštinu. Uvek sam voljela mrak. Dok sam studirala, učila bih noću. Nikada nisam legla da spavam pre ponoći. Volim da sviram i komponujem. Naravno i to radim noću. Čaša vina u pozadini, neka tiha muzika i čeprkanje po duši, pa šta izađe. Evo i sada je noć i taj isti scenarij. Evo da se vratim na temu. Tehnologija. Aplikacije za upoznavanje. Prvo nas je tehnološki napredak ubio. Kad kažem ubio, mislim na to da su se ljudi udaljili, prestali da razgovaraju, otuđili. Verujem da pola stanovništva od planete više ni ne zna da započne razgovor sa nekim van chata. A onda kada nam je taj deo zakržljao, hajde da im napravimo aplikacije za upoznavanje. Ja sam ostala verna veri u spontanost i prave ljude u pravo vreme, pa mi nije padalo na pamet ni da priđem tim aplikacijama. Moje drugarice su ih koristile, imale su šarene iskustva i lepe i ružne. Jedna je tu u višemesečnoj vezi trenutno sa likom koga je upoznala na Tinderu. Mene zovu tetka, jer kad god mi spomenu da napravim nalog, gunđe mi prevrćem očima. Te večeri smo se okupile kod Tatjane, moje drugarice. Slušale muziku i otvorile flašu nekog vina što je donela sa putovanja u Italiju. To nam je jedna od milion zajedničkih stvari. Sa putovanja volimo da učemo alkoholna pića kao suvenire. Ovaj put je donela Soave. Maštali smo kako nas svaki gutljaj vina teleportuje u Veronu. Vino je bilo prelepo. Grickali smo nekakve gluposti da nas ne uhvati, ali izgleda nedovoljno, jer sam osjećala da mi svaki pokret leprše i da počinjem da, ne da pričam, nego da trtljam. Dobili smo se u temu, kao zamisli ako popiješ dovoljno vina, zatvoriš oči i u Veroni si, na bregovima pored Verone, u vinogradima iz kojih vino potiče. Smejale smo se i zatvorila oči da vidimo da li deluje. Svaki put kada bih zatvorila oči umesto Verone, završavala bih na Ringišpilu. Osjećala bih da se rotiram zapravo, pa bih se brzo trgla. U nasumičnom trtljanju, potpuno nevezano za temu, Tatanja je predložila da mi napravi aplikaciju na Tinderu i da mi nađe srodnu dušu, za Boga. Bože me sačuvaj. Smejala sam se i govorila da prestane, a u stvari bila sam nevjerovatno raspoložena za bilo šta. I dvoumila sam se iskreno. Rekla, ok, bacamo kockicu, ako dobiješ manji broj, pravim, ako dobiješ veći, ne pravim. I naravno, dobila sam manji broj. Napravila je aplikaciju, postavila sliku, opis, lokaciju i krenuli smo da scrollujemo. Bilo mi je zanimljivo. Ako ne znate, Tinder funkcioniše tako što privučete levo ako vam se neko ne dopada ili desno ako vam se sviđa. Ako je on privuče u desno, znači da vas je Tinder spojio, da ste spoj. Spoj. Bože, i sama ta reč zvuči mehanički, kao da smo mašine. Spoj. Smela sam se i na svaku osobu govorila sve glasnije i glasnije da scrolluje levo, levo, levo. I onda sam ugledala njega. Sergeja. Prestala sam da se smijem, pogledala Tatjanu značajno. Znala je na što mislim i prevukla desno. Posle par minuta stigla mi je notifikacija da imam spoj. On, Sergej. Imao je smeđu kosu, Kate Strojka. Delove je malo hipsterski, ali ne na očigledan način. Verujem da mu nije bila namera da se etiketira izgledom. Imao je blagi zelene oči i prijatan izraz lica. Znate onaj izraz lica nekoga koga svi vole. Uđe u prostoriju i popravi raspoloženje. Prijateljski izraz. Da objasnim. Eto, opet analiziram. Ramena su mu bila široka, na slici je bio u kariranoj košulji. Na sledećoj slici bio je sa psom Jack Russell. Na ostalim slikama se videlo i da je avanturista. Slika sa skijanja, ronjenja. Interesantno. Poslao mi je poruku. Bio je nekih 500 metara od mene. Ne sjećam se detaljno ni o čemu smo pričali, jer sam bila na Ringišpilu, ali suština je da smo se našli to večer. Išla sam kao da idem na ispit, a nisam učila. Ne snalazim se u situacijama koje nisu spontane. Govorili smo se da se nađemo u lokalu u blizini u portiku. Sela sam i čekala. Kao da me jedna sila terala da odem, a druga vukla da ostanem da sedim.
Ne umem drugačije da opišem te osjećaje. Bukvalno sam bila na ivici da odem, jer ta strana koja je zapravo žela da sedi i čeka se polako treznula. Osjetila sam ruku na ramenu i iskočila. Pogledala gore i pitala: izvolite? Rekao je: Katarina, ti si? Da, ja sam, a vi ste? Rekao: ja sam Sergej. Jo, Bože, nastala sam, pomislila sam, uopšte nije ličio na sebe. Apsolutna suprotnost. Potrudila sam se da budem ljubazna i rekla: hej, čao, nisam te prepoznala, uopšte ne ličiš na sebe. Seo je preko puta meni i rekao: to je zbog brada. Zbog brada, mislim se. I šta sada da radim? Bukvalno sam sedela i razmišljala kako da se izvučem iz situacije, a da ne padnem ispod mog nivoa pristojnosti. Pogled mu je bio čudan, kao da nije treptao uopšte, kao da je želeo apsolutno da kontroliše svaki moj pokret. Imao je pogled fanatika. O čemu god bi govorio, oči su mu bile iste. Tamne, mračne, hladne. Ispitivao me standardna retorička pitanja, odgovarala sam mu na isti način, bez detalja. Rekla mu gde radim, da sam izašla iz ozbiljne duge veze pre godinu dana i od tada sam sama. Ogradila sam se da ništa ne tražim, nego su me drugarice napravile na nalog i eto, kao, tu smo. U tom trenutku me prekinuo, ali pisalo je da smo spoj, srodne duše. U tom trenutku sam osjetila kao da pravim nekakav zid oko sebe u glavi da se zaštitim. Toliko mi je odbojna bila i sama pomisao da provedem još samo 5 minuta sa ovom osobom. Nije skidao pogled sa mene, nije treptao. Nasmijala se i rekla da nisam ja nikome srodna duša, jer u mom svetu živim samo ja. Uhvatio me za ruku, Bože kako mi je grozan taj dodir bio, jak i snažan. Rekao je: zašto ne vidiš znake? Ako ne pratiš znake, nešto će se loše desiti. Neko je rekao da smo mi spoj. Nismo se bez razloga našli. Nije dobro volju više sile da ignorišeš. A zvučao je kao da mi preti. Mozak mi je radio 300 na sat. Kako da diplomatski odgovorim, da ne razbesnim budalu, a da se otkačim i odem kući? Rešila sam da budem realna. Otrgla sam ruku i rekla: slušaj, verujem da sam ti privlačna, ali ne nasedam na te fore, niti mi interesuje da budem sa nekim u vezi bez da ga bolje upoznam. Posebno nekoga koga sam upoznala preko nekakve aplikacije. Na kraju krajeva, nisi ni svoju sliku stavio tamo, ništa ne znam o tebi. Znaš šta? Najbolje je da ja sada odem i da zaboravimo da se išta desilo, okej? Izvini, druže, sigurna sam da si jako fin momak i da ćeš pronaći nekog jednako finog i biti srećan do kraja života, ali veruj mi, to nisam ja. Izvini, idem. U tom trenutku se uhvatio za glavu i ljuljao napred nas, gledaju uz to. Samo sam dala da pobegnem, da ne moram više da se branim od njega i rušim nečiju fantaziju o meni. Bože, sačuvaj, to je užasan osjećaj. Brzo sam izašla i skoro pa otrčala do stana koji je bio u blizini. Bilo mi je teško da zaspim. Toliko je nekakav negativan trag ostavio u meni da nije bilo podnošljivo, kao da mi je ušao pod kožu. Stavila sam slušalice i pustila neku muziku. Pokušavala da mislim na nešto lepo. Nije pomagalo. Bukvalno njegove buljave prodorne oči nisam mogla da izbijem iz glave. Na šta god bih pomislila, videla bih njegovu masnu kosu kako pada sa strane očiju koja nepomično bulje u mene. Ko zna do kada sam se rotirala tako pokušavajući da izanaliziram pre svega šta je meni i zašto me taj užasan osjećaj ne pušta. Zašto se osjećam tako nekako zagađeno tom osobom. Iz polusna me je trgao interfon u stanu. Skočila sam i srce mi je udaralo 200 na sat. Pogledala sam na sat, bilo je 2:15. Pokrila sam se do nosa uplašeno dete izbezumljena. Pomislila sam na njega. Prišla sam špijunki na vratima i pogledala. Svetlo je bilo upaljeno, ali se u zgradi ništa nije čulo. U mojoj zgradi se inače svetlo pali kada neko uđe u zgradu ili se automatski pali kada neko izađe iz stana. Stajala sam tu ne znam nijako koliko dugo, izbezumljeno gledajući. Videla sam osobu u crnom, kako se penje stepenicama i ide od vrata do vrata, gledajući kroz špijunku. Bio je to on. Bože dragi, kako je znao gde živim.
Verovatno me je pratio. Glupača, trebala si da zoveš taksi do kuće. Tresla sam se i posmatrala kako stavlja oko na špijunku vrata preko puta mene. Odmiče se, okreće lagano prema mojim vratima i približava. Sve bliže i bliže. Sledila sam se. Stao je ispred mojih vrata i stavio oko na špijunku. Ja ništa izivio u životu do tada nisam doživjela. Njegovo oko ispred mog oka. Oko uz oko. A u njegovim očima ništa osim leda i tame. Ja više nisam mogla da izdržim i naglo sam uskočila nazad. Stala sam na podu predsoblje i zagrlila kolena rukama. Nisam želela da se pomeram, iako je već čuo da sam skočila sa vrata. Mislila sam ako ne dišem, ako se ne pomeram, udaljit će se. Prošlo je neko vreme, ništa se nije čula. Nisam mogla večno da sedim na tom podu, pa sam pažljivo ustala. Prišla vratima i osluškivala šta se događa. Stavila sam uho na ivicu vrata gde se preklapaju sa ramom. Tišina. Jednom sam čula jak šapat, kao da mi je na uhu. Katarina. Ukočila sam se. Ledeni šapat je izvukao svu toplinu iz mene. Osjećala sam kako isisava život iz mene. Ostao je samo led. Nisam mogla da se pomerim, rasplakala sam se. Utrčala sam do telefona i pozvala policiju. Zaključala sam se u spavajuću sobu dok nisu došli. U zgradi nisu pronašli nikoga. Objasnila sam šta se dogodilo, rekla sam da se zove Sergej, ali da mu to verovatno nije pravo ime. Pokazali smo im profil na Tinderu, dali im broj koji mi je dao kada je trebalo da se nađemo. Uzeli su podatke, šalili na račun toga, naravno kako to uopšte nije čudno i neočekivano, lepa sam devojka, još na Tinderu. Osjetila sam se ugrožena sa njima. Nisam mogla da verujem koliko su neprofesionalni. Pitala sam šta da radim, na koji način ćete da me zaštitite. Rekli su da ne mogu ništa da urade, jer mi je ovo prva prijava. Vjerojatno je malo popio, možda sam mu dala lažnu nadu, ali ako se vrati da ih pozovem. Preživala sam nekako tu noć. Otišla na posao, uopšte spavala nisam. Da li od nespavanja ili straha, ali dok sam se vraćala sa posla, činila mi se da sam ga videla svuda. Nisam smjela te noći da ostanem sama. Otišla sam da spavam kod Tatjane. Nekoliko dana sam spavala kod nje. Pomoglo mi je to. Nisam ga viđala. Možda je te noći bio nedrogiran ili pijan. Odlučila sam da se vratim starom životu. Vratim kući i suočim se strahom. Možda sve okej. Možda stvarno samo bio pijan. Tog dana sam se vratila posle posla na piće sa Tatjanom. Vratila sam se kući uveče, večerala, istuširala, pustila muziku, nasula čašu vina i uzela knjigu. Dovako sam uzdahnula jer sam i dalje bila prilično živčana, pa me nije držalo mesto. Volim da gledam svetlo zgrada noću, pa sam zgrabila ono vino i stala na prozor da posmatram. Opuštala me. U jednom trenutku sam spustila pogled dole i videla siluetu osobe koja stoji. Slabo osvetljena, ali se jasno videlo da gleda gore, u pravcu mog prozora. Nije se pomerao, samo je tako stajao. Odmakla sam se, znala sam da je to on. Slikala sam da bi pokazala policiji. Pokušavala sam brzo da mislim šta da uradim. Ako ih pozovem, apsolutno ništa neće da se desi. Čovjek stoji ispred zgrade, nije krivično delo. Ne mogu da izađem iz zgrade. Ni on ne može da uđe. Znači moramo ostati ovde. Ako pozovem Tatjanu da dođe, ona je u opasnosti jer ne znam koja budala je u pitanju i šta može da uradi. Vratila sam se do prozora, nije više stajao dole. Pogledala sam kroz špijunku na vratima, svetlo je bilo ugašeno, znači niko nije u zgradi, okej, Kaća, možda si samo paranoičan, možda neko čekao nekoga ispred zgrade, moraš da se opustiš. Sipala sam još vina i još, i dalje sam bila napeta. Prešla sam na gin tonic, možda me to uspava. Ne sjećam se kako sam zaspala. Probudio me fiksni telefon. Javila sam se. Tišina. Disanje. Brzo sam spustila slušalicu i udaljila od telefona. Kao da je on u telefonu. Znala sam da je on. Istog momenta je ponovo pozvonila. Javila sam se. Tišina. Disanje. Nekakav nerazgovetan šapat. Ostavi me na miru, razvala sam se. Iščupala sam telefon iz priključka. U tom trenutku mi je stigla poruka na mobilni. Moja si?
Bacila sam telefon i sledeća poruka i sledeća, jedna za drugom. Pozvonio je mobilni, nepoznati broj, odbila sam poziv, ne znam kada je prestalo da zvoni. Sledeći dan sam se trudila da se vratim starom životu. Ostala sam u kontaktu sa bivšim momkom sa kojim sam bila godinama. Prekinuli smo vezu jer smo se jednostavno udaljili. Dobio je posao u drugom gradu i odlučili smo da jednostavno prekinemo. Ostanemo bliski prijatelji. Uvijek mi je bilo drago da ga vidim. Ispričala sam mu sve što mi se događalo, kako je policija reagovala, kako nemam pojma šta ću da radim ako se ponovo dogodi. Zajebano, rekao mi je. Oni imaju jebene procedure, posebno ako ga prvi put prijavljuješ. Ne brini, Ivan, inače njegov bivši cimer. Ivan je sada u interventnoj. Pozvao ga je, ispričali smo mu šta se dešava. Dao mi je njegov broj, da ga pozovem ukoliko ponovo bude dolazio. Dala sam mu adresu. Smirilo me to, osjećala sam da više nisam sama. Koliko god sam se trudila da živim normalno, ništa u tome nije bilo normalno. Kretala sam se tako što sam gledala konstantno oko sebe, trzala sam na svaki dodir, na svaki zvuk, počela sam da pijem svako večer da bih se smirila. Te noći sam uspela da zaspim lakše. U sred noći nešto me probudilo. Skočila sam. Instinktivno sam razmišljala šta me je probudilo. Osluškivala sam stan. Tišina. Odjednom sam načula glasan šapat. Nekli dolazi. Krenula sam rukom ka noćnom stočiću da upalim lampu, nisam videla nikoga. Krenula sam rukom da tražim telefon da zovem Ivana. Pod rukom sam osetila nešto. Fotografija. Moja fotografija. Kako spavam. Na njoj je pisalo: čuvam te. Bože, dragi, on je u mom stanu. Ukočila sam se i osluškivala. Pokušavala brzo da mislim šta da radim. Adrenalin mi je ključao. Kako da pozovem Ivana da me ne čuje? Krenula sam broj. Javio se, ali nisam smela da progovorim. Samo sam držala telefon, osluškivala. Čula sam da je nešto kvrcnulo u ormaru. U ormaru je, jebote. Dobila sam neverovatan napad panike. Ne mogu da vam opišem osjećaj kada se osjećate zarobljenim, kada ne možete da dišete od straha. Ne znam šta će da se dogodi, ne znam u nameru, ali znam da nije bezazlena, nije dobra i zdravorazumska. Šapnula sam u telefon: pomozite mi. U tom trenutku je otvorio vrata ormara i rekao: iznenađenje. Na licu mu je bio osmeh, oči mu se nisu smejale. Bile su paralizovane, zakovane za mene, mrtve. Ništa strašnije u životu nisam videla. Htela sam da ti iznenadim. Danas je tačno 2 nedelje od kako smo se upoznali. Moramo da proslavimo. Jesam li ti nedostajao? Zamrznute, ledene oči su mu se još više proširile. Čekao je odgovor. Plakala sam. Obrisala sam suze i odlučila da ne pokažem strah, da odigram pametno. Sjetila sam se kako je prvi put reagovao kada sam bila realna i rekla mu da me ostavi na miru. Rekla sam uz neverovatan napor da se osmehnem. Da, uplašio si me, zašto mi nisi rekao da dolaziš? Pa ne bi bilo iznenađenje, rekao je. Preveravao sam ovih dana šta radiš, bila si dobra. Govorili su mi da nisi dobra, ali ja sam im govorio da jesi i da te ne diraju. Zastala mi reč u grlu. Ko ti je govorio da nisam dobra? Moji demoni nisu me ostavljali na miru. Govorili su mi da te kaznim i sada ih čujem. Naterali su mi da ponesem, počeo da traži nešto po unutrašnjem džepu jakne i izvukao nož. Njega. Naterali su mi da ponesem njega. I sada ih čujem. Govore mi da ti izvadim oči, da više nikada drugog ne pogledaš. Ali ja sam im govorio da nema potrebe, da ti mene voliš i da želiš zauvek da budeš moja. Od straha sam prestala da plačem. Odabrala sam ulogu koja će me zaštititi. Ne mogu da verujem, pa naravno, mi smo srodne duše. Razao se na mene, a zašto si mi pred 2 nedelje rekla da nismo srodne duše? I polako mi se sve bliže i bliže primicao. Pokušavala sam da ostanem sabrana. Pa, zato što sam stidljiva, pa znaš me valjda.
Često kažem ono što ne mislim jer se stidim. Da, ljubavi, pa šta ti je, znaš me. U tom trenutku se uhvatio za glavu, povukao svoju kosu i govorio: jesam li vam rekao, vi me lažete. Tako ste me slagali za Maju i za Nevenu i šta sam uradio? Šta sam im uradio? Nevena se klela da me volala dok sam je stezao vraz. Toliko me volala da je i tada pokušavala da mi kaže. I nikada više nije imala priliku da to ponovi zbog vas. U tom trenutku je učutao. Ponovo se razveo. Nije tačno da me je lagala da bi se spasila. Učutao je i pogledao me. Da li je istina da me i ti lažeš, da te ne bih kaznio? Rekla sam da ne razumem pitanje, da bih kupila vreme. Čemu pričaš? Razmišljala sam da dohvatim lampu i udarim ga po glavi, ali nije skidao pogled sa mene. Ponovo se uhvatio za kosu, zatvorio oči i krenuo da šeta u krug. Krenula sam po lampu, ali sam je gurnula i pala i razbila se. Mrak. Oslanjala sam se na sluh. Prestao je da šeta, stajao je. Oči su mi se još uvijek navikavale na mrak. Nisam ga videla, ali sam osjećala da me gleda. Čula sam korake kako mi se približavaju. Rekla sam: Sergej? Na uhu sam čula glas. Ja nisam Sergej. Glas mu se izmenio. Kao da je bio neka druga osoba. Kao da je neka druga osoba bila pored mene. Rekao mi: upravo si, neka druga osoba je pored tebe. Ja čuvam, Sergej, od tebe, Katarina. Kao da mi je čitao misli. Čula sam zvonu na vratima. Brisnula sam iz sve snage. U tom trenutku sam osjetila neverovatan bol u predalu grudi. Brisnula sam još jednom, čini mi se da sam zgradu pomerila i poslednji atom snage sam iskoristila na vrisak. Kao da će da raznese sve oko mene. Čula sam udarce u vrata dok sam gubila svest. Došli su da mi pomognu. To mi je bila poslednja misao. Došli su da mi pomognu. Probudila sam se vrišteći. Nisam znala gde sam. Gledala sam oko sebe. Sve mi je bilo maglovito. Drugačiji zidovi, nekakvi ljudi. U tom trenutku neko je tiho rekao: Katarina. Vrisnula sam. Pogledala sam, uplašila sam se sopstvenog imena. Bila je to medicinska sestra. Ne zovite me tako, rekla sam. Gde je on? Da li je ovde? Da li su ga uhvatili? Uhvatili su ga. Došli su u poslednjem momentu. Odahnula sam. Probao mi je plućnu maramicu. Perisali su me. Oporavit ću se. Biće dugo iza rešetaka. I oni njegovi demoni. Nisam bila jedina, ali sam jedina preživjela. Dugo vremena sam bila u bolnici. Dugo sam se oporavljala. Imala sam vremena da se sama sebi nasmejem, jer sam uvek tvrdila da je tehnologija ubila dušu svemu i eto, pravo iz aplikacije, izgubljena duša, zaposednuta. Ne dozvoljavam ljudima više da me zovu Katarina. Imam strah od sopstvenog imena. Imam strah od mraka. Od ljudi koji ne trepću.